Miljana Kolić i Marija Kolić napustile su hitno reality program Zadruga. Kako su izvori govorili za Kurir, navodno Miljana se žalila na krv u stolici. Miljana je dobro, bila je kod hirurga i interniste, žalila se na krv u stolici, a pregledom je ustanovljeno da je sve u redu i da nema ništa, rekao je izvor za Kurir. Jednostavno, Marija i Miljana su reality programu Zadruga. Mi dobro znamo da veliki šef i velika šefica, cijela produkcija reality programa Zadruga, brine o zadrugarima, da im ništa ne fali, da im se pruži pomoć ukoliko im je potrebna. Tako da, ukoliko se zaista ovako neke stvari dogodile Miljani, veliki šef i velika šefica su hitno reagovali, pa su i obavili se moguće preglede i analize, i na kraju se ispostavilo da je sve u redu sa Miljanom Kulić. One su nakon i tog pregleda i kada je sve to i završeno, vraćene nazad u reality program Zadruga. Miljana Kulić i Marija su u najboljim rukama i ne bi mogle biti u nekim boljim rukama, tako da nema sumnje da je sve u najboljem mogućem redu i da je sve apsolutno sanirano ukoliko je bilo šta da se sanira. Nakon svega toga, one su i vraćene nazad u reality program Zadruga.